Ja se prvenstveno zahvaljujem na dodeljenoj nagradi. Meni to nije cilj, iznenađena sam. Jer moj cilj je bio učestvovanje u ovom konkursu, da privučem pažnju javnosti, da skrenem pažnju. Kako smo se mi trudili da sakupimo sredstva za obnovu crkve Svetog Đorđa u selu Slavinja, međutim, nije se skupilo dosta novca. Tim povodom pozivam sve naše meštane, sugrađane, ko može opštinu da nam pomogne, jer crkva je u jako lošem stanju i ako se bude čekalo još malo, neće joj biti pomoći. Ja se nadam da će, pored ovih našeg truda i ovu moju nagradu posvećujem tom cilju, da ćemo skupiti sredstva za obnovu.